pesma lako se kalimero u priču upusti se, sa ljubavlju živije uz prijatelje. Zlatni zmaj. Za ovaj novi model zmaja sigurno pobeđuješ na takmičenju popodne. Sjajan je! Hajde, isprobaj ga. Mama i ja dolazimo na takmičenje. Mnogo ti hvala, tatice. Pogledajte! Tata je stavio elastične strune da bih mogao da ga pustim još više. Stvarno super! Opa, jajogavi, dobra ti je ta igračka. Jesi je dobio za džabe uz obrok? Pa šta, tata i ja smo ga napravili. Meni tate na pomoć ne treba. Pogled u nebo, deco! Ej, jajoglavi, bolje idi kući s tim vašljivim zmajem. Mi osvajamo zlatnog zmaja. Sabrali ste se, Zekani, Kalimero pobeđuje. Jel tako, Kalimero? Pa, strune su ti malo labilabilabave. Treba ti dobro pilotiranje. Mesta za profesionalca! Hej, pazi šta radiš. Pažljivo, Piero, stani! Nisam ja kriv, nego ono drvo. I šta će drvo na sred parka? Tatin i moj novi zmaj je uništen. Drž se ti ljuske na glavi, zmaj ti je za potpalu. To je nepravda. Takmičit ćeš se sljedeće godine. Ne, ne odustajemo takmičenja zbog male nezgode. Hajde da ga popravimo. Zamolit ću tatu da nam pomogne. Šta? Nije ovde. Ne brini, pilence moje. Tata će doći pravo na takmičenje. O ne, o ne, o ne! Kako ćemo sad da popravimo zmaja na vreme? Bez brige, popravit ću ga ja u Da Vinčijevoj radionici. Majstor Raca jedno popravio jedrilicu uz pomoć spajalice i stare čarape. Zmaj nije komplikovaniji. Hej, Piero, dolaziš li u park na takmičenje zmajeva? Jedva sam pipnuo zmaja, šta sad hoće od mene? Hoće da ga popravim? Ha, pa dobro, popravit ću ga. Piero, jesi li dobro? Zdravo, Piero. Dobar dan, gospođo, je li Kalimero kod kuće? Mimoišli ste se, otišao je u mlin s Prisilom i Valerijanom. Nisu mogli ni da me sačekaju. Šta sada radim sa zmajem? Dušici, ti hoćeš zmaja? Galetoni bi ga rado napravio i tebi, ali nije ovde. Samo časak. Evo uputstvo za pravljenje zmaja. Wow! Super, hvala vam! Valerijano, mislim da to ne ide tako. Bilo bi nam mnogo lakše da imamo uputstvo. Braci, ne treba uputstvo. Vreme je za probni let. Thank you.
uputstvo! Sad možemo da popravimo zmaja! Ej, drugari, kud su svi nestali? Kalimero, juhu! Drugari, gde ste? Krijete se. Juhu! Sila, bilo ko? Nadbašio si samog sebe, pametni patku. Kalimero će se obradovati. Desno, desno, desno. Jo, baš je težak za upravljanje. Nalevo. Pa, trudim se. Kalimero, pazi! Ništa od takmičenja. Kalimero, žao mi je. Sve sam probao. Izgleda isto kao moj zmaj. Samo što je ogroman. Da ne zaboravim, sledeći put pravim bežičnog zmaja. Ej, drugari, zdravo! Jeru! Drugari, mala pomoć! Jero, pusti ga! Nimo što, posle silom truda, nemoguće! Pusti ga! Ne mogu! Upeteo sam se! Još i da ovog polomim! Mislim da će mi posliti! Napokon! Drži se, Piero! Stižemo! Ovde je tako mirno. Izvinite, oprostite. Pardon, izvinite. Pričao si? Kalimero, izvini što sam ti polomio zmaja, ali vidi, napravio sam ti novog! Hvala ti, Piero, fenomenalan je! Zar nije malo prevelik, a? Mamice! Treba da ga zaustavimo! Drugari, hvala vam. Na trenutak sam pomislio da ću da završim u orbiti. Izvoli. Tvoje, idi sad i osvoji nagradu. Wow, hvala ti, Piero. Morat će dvojica da upravljaju njime. Zgazit ćemo ih kao bube. To znači da je zlatni zmaj praktično naš. Ne vidim Kalimera. Gde li je on? Odakle se to čudo stvorilo? Skinut ćemo ga sa neba. Šta? Moj zmaj! Čija je bila ideja da se sudarimo s Kalimerovim zmajem? Bila je tvoja. Ne, nego je bila tvoja. Nema šanse, nije bila moja. Čekaj da te uhvatim.
čestitam na zmaju i ovom predivnom cveću. Ali, kome bi trebalo da predam trofej? Kalimeru! Ali, to je i tvoj zmaj, Piero. Šta kažeš na to da ga delimo? Baš čudno. Mislim da nisam napravio tolikog zmaja. O, odličan je, ali Piero ga je malo doradio. Piero, uvek spreman za velike stvari. Ali, Skočko, to si ti hteo. Čekaj, samo da te uhvatim!